下回来。О, тіла, да. О, поштування, брате мой. Нека да видимо шта имамо за тебе, беше комбинат, ако се не варам. Да, да, да. Јел? Тортилјица. Јес. Комбинат, тортилјица. Свали, мато? Не, колко се. 920, брате. Ali za tebe može i 900, brate. Evo, i za tebe može ovako. Hvala, brate moj. Drago mi je bio, prijatno želim. Ćao se. E, ajde se dogovorimo nešto. Sva pitanja koja imate ispod ovog videa u komentarima, ih postavite. Nebitno za šta su vezana, da li konkretno za posao, za bajs, za zarad, za bilo koju drugu temu, slobodno postavite pitanje ispod i komentar sa najviše lajkova bit će odabran da bude u sledećem videu. Vi se potrudite, pa se gledamo u tom sledećem videu za pitanje i odgovore, a do tada uživajte u ovom koji je pred vama. I onda pitaš ljude što to tako, a oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. U, ba, tako što crveno čisto. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Mogla bi da se digne neka oluja. Imali smo ovog utorka globalni pad volta, tako će biti. Biće keramokrofne, ali s neki drugi put. Zato imam prvu dostavu iz Meka. Sada je 21.17, petak 26. jula. Uveliko je toliko drugi sat otvaranja olimpijskih igara. Ja idem ono kao možda će Novi Sad da bude usmeren kraj malih ekrana pa će poručivati. Ja, imali smo prvi Mek sa kašnjenjem od 15 minuta. Tako da je McDonald's poručen i idemo dalje. Relativno smo blizu igranke, ali s obzirom da je 21.18 sada, treba napasti nešto što nije pokriveno da bi se napravio posao, jer ako se bude bilo kod McDonald'sa, to će da bude poražavajuće. U smislu gubljenja vremena ove večeri, onda neće biti ništa zanimljivo. Sad ćemo da rešimo to. Uhu! Ono što sam pomislio, to će da se desi. KFC Big za 259 dinara. Uspeo sam da uhvatim duplu iz KFC-a, kao što sam i mislio. Došao sam pred sam istek pripreme. Nije otišla poručbina u minus, to je dobar znak da dobijem ono, a nekad bude i u minusu da da vezano. U suštini, jedna je spremna, druga nije. Ova druga je, mislim, 159 dinara, ova prva je 259. Ili 269, nemam pojma. Tako da, dve smo uzeli dok ekipica čeka kod Meka 20 minuta sad već. Jer tamo je gužba. Pošto nije dostava prioritet. Prioritet je drive, restoran, pa tek tercijalna je dostava. I zato se dešava to što se dešava, da se Mek čeka jako dugo. A ovo prva, ta je bilo 158. Test 1.10. Evo ga voiceover prvi. Vidite ljudi, skroz sam zaboravio da ubacim taj delić gde se pojavljuje i treća. Jako mnogo toga copyright zvuka ima, čuli ste te popularne pesme unutar tržnog centra i nisam želeo uopšte da rizikujem da snimam tamo i na kraju sam se zaboravio. Zapravo, kada sam prilazio Bigu dobio sam jedan KFC, zatim kada sam preuzeo prvi dobio sam i drugi i ne znam kako, pojavila se i treća poručbina koju sam dobio. Dobio sam, dakle, dva KFC-a i jedan McDonald's, ali McDonald's nije bio vamo park Bulevar Jaše Tomića, nego je bio također iz tržnog centra, par šaltera nazad, ovaj sa mesta gde sam preuzeo prve dve. I ono što sam uspeo da vidim na Bajsu, to je da je Bajs bio upaljen tada, sat vremena i jedan minut. Ja ću pokušati sve ove tri
u rekordnom roku, jako su dugačke, znači nisu ni malo naivne, nisu kratke dostave, da najbrže što mogu isporučim, a da to bude jako kulturno i u skladu sa propisima i bezbednosti učesnika svih drugih saobraćaja, a on će imati priliku da vidi šta se sve dešavalo, tako da uživajte u nastavku videa. Treba mi ova leva strana zato što je 110 ka sa leve strane. Ajde, čao. Ajde, čao. Mi smo stvorili vrat, ali evo već. Ne gledamo ko ide, da li ne ide. Poli nas, stojaš. Lagan. Aj, bata je razmišljao da li da krene, video je kameru i onda je stao. A, dobro. Kamera rešava pola posla. Zato je i tu. Mogli su ovi još malo da se podignu, da se parkiraju ovde u baštu, šta? Prvenstvena namena kamere jeste bezbednost saobraćaja. Ne daj Bože, nešto se desi. Kako ti možda dokažeš, brate? Ako nemaš video snimak. Kako? On će reći ovo, ono, aš, on je vol dostavljač, on je jurio, on lik ne zna pravilo saobraćaja, ono. Zadnji put ispoštovao propise ga je Tito vodio i ovom Koko Sjerić na piknik leta gospodnji. 71. Uhu! Stigli smo. Evo, navigacija mi kaže da napravim polukružno. To je prva. Za 6 minuta. Znači, ne imamo za koliko ćemo sve ukupno, sve tri da dostavimo. Pošto su baš onako solidno raštrkani. Moram priznati. Ali dobre su, svakako. Pa ćemo da vidimo, da izračunamo koliko je sve zarađeno od te tri. Koliko je ispalo ukupno novca. Kad se nam sipe sileše maš korišni čmit. Ajde, pripremimo ovo za koji broj ide prvi. Ovi ne ide sigurno, možda ovi. A ne ide ovi, trajte. Kola preče se, ali vrelo. To volim, kad vrelo stigne, bre. To volim. Da provjerimo. Na petom spratu i još jedna provera da li je to taj broj porudžbine, da li je to za tu korisnicu. Kad imaš tri dostave, gledaj, brate, nemoj da ostaviš pogrešno, ono. Nemoj to dozvoliti, ubijaš se da stigneš, brate, i onda ne gledaš. I kad preuzimaš, naročito za naše nove kolege, ono. Braćo, vodite računa, gledajte, nemojte da verujete radnicima tamo, oni već imaju previše posla, morate da se fokusirate, pogledajte više puta taj broj, vidite da li se broj porudžbine slaže i cepajte dalje. Ja nekad po pet puta proverim i kad preuzimam i kad ostavim, mnogo puta se prevarim. O, dobroveče, izvolite. Hvala. Prijatno. Ćao. Zdravo. Dok se nije pojavila na vratima, nisam ni znao da je to korisnica koju već poznajem, jer ono, već sam je bio nekoliko puta na vratima i baš je dobro odreagovala, sa osmehom prihvatila to. Ja se srećem kad su oni srećni, kad ovako dođem, brate Sašin, za 7 minuta da ostavim iz Biga do Rumenačke, ovako jako. Sljedeće je Svetislava Kasapinovića, to nam je relativno blizu. Znači odavde nekih možda, sad će vidim koliko. Šta kaže mapica? A jeste, vrti me u krug, brate, ono, ko kiša oko Kragovica, da idem. Pritisneš tamo mapu, ne znam se dobro vidio, ne? Ali uglavnom je brzinski. Pritisneš mapu na peške. Da ti pokaže. I on ti pokaže pravo, 800 metara je. Ova. Neko da može. Zagrni me oko vrat. Oluja se diže. Ali smaram se ovom pesmom. Idemo Niš. Idemo i Subotica. Kako se istripujem, tako kad krenem da žurim, ali mislim kao otključan mi je bajs, a bajs uvijek zaključao. Naravno što noć, uff, to je bitno. Malo napred, malo nas. Zagrli me oko vrata. Sad ću da pevam, bre, šta me briga. Koji inače što to radim da pozim? Ne stavljam slušalicu uvo i ne slušam muziku. Smatram da je to opasno. Ovo je, a, pevam, brate. Pitali onog lika o zvezdama grada. Pevam pa rasturam. E sad, dok ovi ne krenu sa onog semafora, ja ću da pređem ovde preko pešačkog. Ali imam s desne strane. S desne strane imam nešto, ali mislim da me vidi, hoće da me pusti. Hoće.
Hvala. Kakva legenda, video me, a nije morao uopšte. Znači, nebrojeno mnogo puta se to dešava. A svaka čast ljudima, stvarno, ono, ima. Ima, brate, baš dobrih ljudi, ono, svaka čast. To me baš raduje, ono. Pritom imao je crveno ovde, ali neki ne razmišljaju tako, znači, neki bi te, ono, neki bi se drali, kao što nisi sišao da preguraš. Kako divan čovjek. Idemo dalje, bre. Znači, ja recimo da ste vi koji gledate korisnika i gladni ste, hoćete da poručite. I sad nalazite se u ulici Svetislava Kasapinovića, broj 19. Primer dajem. Vi napišete na aplikaciji ulica Svetislava Kasapinovića, broj 19. I postoji jedan pin, znači lokacijski pin, da potvrdite koji je to ulaz. Znači da usaglasite tu 19-ku sa oznakom lokacije, da se poklapa baš tu, jer postoje neki novi ljudi, postoje i oni stari koji, na primjer, u žurbi mogu da odu na pogrešnu adresu, da izgube vreme i ostalo. Šta je važno? Nije važno da se naplati taj promašen pin. U jednu ruku jeste, zašto da nekad može da se uzme, ono, postoji mogućnost za to. S druge strane, je mnogo važno da korisnik uvek vodi računa, bez obzira koliko je gladan, da označi svoju pravu adresu. Jer nama je cilj da mi brzo stignemo i da mi brzo to kompletiramo, da bude vruće. A ako se budemo mučili, pozvali korisnika i gde si, da li taj ulazi za zgrade i ostalo, zato postoje neke napomene. Recimo sad za ovu dostavu, koju sad idem da vozim, postoji napomena. Pozvati da otvorimo ulaz, beba spava. To je to. Sve je označeno kako treba. Provjerio sam pin i idemo tamo. Ova treća se nalazi na 2,1 km odavde, od ove druge. Dobro veče. Sve okej. Mala beba spava. Kaže, mama nije čula. Izvinula se. Nije ni videla poruku, nije ni čula telefon. Tako da dobro. To smo rešili. Evo ga, tri komada kompletirane. Sad ćemo kako smo zaradili za ovo. Znači imamo jedan McDonald's i ovaj triple. Ovaj triple, to je ona strategija koja pali uvek. Ko bude da je primenjuje, dobro će proći. 1.30, znači 1.1, 29 minuta mi je trebalo da kompletiramo ove tri. To je ono o čemu sam pričao. Mogu ja da bacim i 10 za sat vremena, ako mi je aplikacija da mogu i 15. Ako mi ne da, ne mogu bacim ništa. Tako da mogu da budem i masterpiece of the game. Poznavalac kad se ko uhvati za kašiku i šta ko jede. To ne pomaže, znači džabe ti, ako neće da ti da, neće. Da bi ti dalo, da bi prosto naterao aplikaciju da ti da, moraš da se služi s tim strategijama. Znači, ako je bilo tad 9 sati i 17 minuta kad sam krenuo sa prvom, kad sam dostavio, bilo je 20 i nešto, oko pola 10. Znači, KFC prima poručbine nekada do 21.50. To je idealno da se spusti skroz, bez obzira na kojoj si poziciji u gradu. Napravi krug, otidi tamo, dve su ti zagarantovane. Ako ne, u najgorem slučaju jednu uzimaš 100%. Znači 100%. I može se desiti da dobiješ klisu, može se desiti da dobiješ nebitno, da dobiješ ovo što sam dobio ja. Ali to je to, moraš da je nateraš da ti da. Jer kad nema posla, kao sad što nema i kad je ovakva nedelja jako strašna i jako krvava, najgora do sada od kad ja radim moj posao, prosto moraš nalaziti način kako da nateraš aplikaciju da ti da. Nateraćeš je tako da ti da, da odiš tamo, vrate, gde nikog nema, prosto je. Znači, mora će ti dati, drugačije ne vredi. Znači, radiš ovo što sam uradio ja. I prosto je, mora da uradi plodu.
Ćao, rad. Oooo, poštovanje, brate moj. Nekada vidimo šta imamo za tebe, beše kombinat ako se ne varam. Da, mi, da, da, i, da. Jel? Tortiljica. Jes. Kombinat tortiljica. Svali, Mato? Ne, pokušam. 920, brate. Ali za tebe može i 900, brate. Evo, i za tebe može ovako. Hvala, brate moj. Zdrav mi je bio, prijatno želim. Ćao se. E, ajmo ovako da sumiramo gde smo. Krenuli smo u 9, sada je nešto malo posle ponoći. Dakle, od 9 do 12 imamo 3 sata rada, imamo kompletiranih 6 dostava. Kompletiranih 6 dostava daje zbirno 1199 dinara. Imamo bakšiš od brata, kojeg ovog puta još jedno pozdravljamo. Imamo njegov bakšiš 107 dinara i imamo od one devojke 31 dinara. Dakle, bakšiša i 6 ovih dostava ukupno daje 1337 dinara. Kada to pretvorimo u evre, za 3 sata imamo zarađenih 11,4 eura od Volta u Srbiji. Znači, nisam večerao. Nisam kupovao nikakvu vodu, nisam imao apsolutno nikakvih troškova, znači čisto 11,4. 3 sata, to ispadne 2 po satu, videli ste šta sam vozio i videli ste kojom brzinom je to sve kompletirano. Moja neka prosječna brzina u celoj ovoj priči, verujem da nije bila preko 25 km na sat, što jeste neka prosječna brzina generalno na neki duži vremenski period od 10 do 12 sati rada, tako da što se toga tiče i da hoćeš da ideš negde brže, džabe ti ne vredi, postoje semafor, jel? I trudimo se da bude sve ono po PS-u, da bude maksimalno, kao i inače, što je ne zbog snimanja, nego inače, tako radim, inače to sve tako, kao što vas vodim kroz svaki dan dostave, kroz zaradu i ostalo, 90% slučajeva je to tako, ne možemo da kažemo je blistaju i ostalo, ok, za 29 minuta bacio sam 3, to je bilo ludački dobro, da je nastavilo tako da daje, da je polivalo i ostalo, s obzirom da je bilo kao ceremonija otvaranja olimpijskih igara, pa kao sam mislio, je ok, vreme je sad, ljudi su u stanovima, gledat će to, naš malo da se potera priča, bit će dobra zarada, vamo tamo, ajde da izađem da snimim, eto ga od 9 do 12 snimljeno, konačno jedan malo drugačiji video, bazira se više oko zarade, bazira se više oko nekih ove sitnica koje su bitne i eto, skretanje pažnje, neke napomene. Nadam se da ste uživali i gledamo se u sledećem videu.